Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Šta sam to spremala prošle nedelje, ali kao što ste u naslovu pročitali, hajde malo da pričamo dok gledate ove recepte. Pre svega mene zanima onako da mi napišete zaista iskreno u komentarima, pošto primećujem da su se smanjili jako puno pregledi na videima gde kuvam i ja zaista se trudim da svaki put kako za svoju porodicu pronađem neki novi recept, tako da i sa vama istinski podelim svoje zadovoljstvo kada otkrijem da je neki lep, neke i ja sam pravila po prvi put. Uglavnom svaki od ovih videa gde snimam šta sam kuvala, šta sam spremala su apsolutno uvek novi i ja nikad još nisam ponovila neki isti, da kažem, ručak. Zato me zaista zanima da mi napišete zašto ste izgubili motivaciju za gledanje mojih videa ili šta bi to želeli da drugačije nešto snimam. Neko mi je pisao da je sve to previše brzo, nejasno, da mnogo ubrzam prosto video i da bi voleli da idu polako. Ja sam gledala da bude uvek više recepata obuhvaćeno u toku jednog videa, a samim tim ukoliko bi snimala sporije ili u nekom realnijem vremenu, zaista video bi trajao po sat vremena. Ali kažem, uvažavam apsolutno svaku sugestiju, kritiku, znači šta bi voleli da je drugačije, da li bi voleli da ide po jedan recept ili da bude više recepata. U svakom slučaju ja ne znam gde grešim, a kažem, pregledi što se tiče kuvanja, pa čak i zadnji video koji ste uvek obožavali, a to je šta sam kupovala tog meseca od hrane, odnosno food haul, uvek ste obožavali da gledate, a sada je, odnosno su pregledi katastrofa. Ili jednostavno ste izgubili motivaciju za kuvanjem, ne kuvate više ili ne gledate više YouTube, šta god da je u pitanju, kažem, volela bi zaista iskreno da podelite sa mnom, kao i da mi pišete šta to volite da gledate na mom kanalu kako bi vam ja to više snimala. Što se tiče ovog recepta, ja mislim da je sve bilo jasno. Pileći file je u pitanju, spanać je ovo što sam umešala, uvek začine, kažem, dodam šta lično ja volim, naravno vi možete ono što vi volite, uvek dodam kari, to je bilo ono u kesici narančasto ako ste se pitali, i kad sam sve to lepo izdinstala, dodala sam u svežem stanju mladi luk i čeri paradajz koji sam ovako sitno naseckala. Takođe, ja sam vam snimala kako sam pravila domaću orgetu, ni to nije bilo uopšte ispraćeno, a toliko sam imala pitanja kada sam kupovala tu orgetu, gde ima da se kupi, koliko košta, i zaista je bila preskupa, bar tu što sam ja kupovala, naručivala sam sa Rtnja, a onda sam jednostavno saznala kako se pravi toliko jednostavno i podelila sa vama, gde ne morate imati svoju baštu, ništa, znači bukvalno odete u zdravu hranu, kupite čajeve, rinfuzu i od toga svega napravite. Međutim, kažem, niste bili ni za to zainteresovani, to mi je bio onako najveći šok. I da, ovo vidite, ovo je najjednostavnije jelo, ja mislim, na svetu, koje mislim takođe da svi obožavaju. Uvek možete modifikovati i dodati neki drugi sir ili izbaciti šta god. Pravila sam kao paketiće, zapakovala, ljudi moji, zaista je fantazija. A ovaj drugi recept je još veća fantazija i otkriće. Naišla sam na njega na nekoj aplikaciji što sam skinula za kuvanje na mobilnom telefonu. Uglavnom, krompir se ovako nareže na neke kriške što tanje i karfiol, jedna glavica, se razlista. Bitno je skinuti koren kako bi ostali što mekši delovi i važno ga je razlistati što sitnije. Ja sam prvo krupnije, posle toga sam ga još onako dosta razlistala.
na sitnije delove, uglavnom na pek papir i u prethodno zagrijanu rernu se stavi na 200 stepeni nekih pola sata, možete i više. Znači važno je pre toga zagrijati rernu. A po originalnom receptu ide crni luk i beli luk, ali ja sam koristila neki deo praziluka što mi je ostao, 3 mlada luka, ali vidite ne cijela, pošto mi je perje nešto bilo onako lošije, te nisam ga koristila, i par čenova naravno belog luka. Opet kažem, ko to ne voli može izbaciti jednostavno luk ili dodati bilo koje drugo povrće. I da, u originalnom receptu ide slaninica, te sam i ja koristila slaninicu. Kako nemam domaću, kupila sam ovu Zlatiborac i tu opet nema nekih mera. Koliko volite, otprilike procenite. Ja sam prvo mislila da ću polovinu slaninice, pa sam se predomislila i uzela cijelo ovo pakovanje. Uglavnom sitno sam to naseckala. I sada na zagrejan tiganj prvo se stavi slanica, nekih par minuta da opusti i da krene lepo onako da se krčka, da dobije ovako divnu boju, da pusti malo masnoće, a onda sav ovaj luk se ubaci u tiganj, to se sve malo miša. Onda vam treba oko 40 grama putera, gde se putar doda u ovaj delić, odnosno u sve ovo, izmeša da se potpuno stopi, rastopi. Potom isto toliko brašna, znači koliko imate putera, ako je putera 40 grama, ide i 40 grama brašna. Ja sam dodala pre toga so, biber i moju orgetu, kao što sam rekla, više zaista ne kupujem nikakve začine. I 40 grama sam sada dodala brašna i na to kad se izmeša 500 ml mleka. Znači 40 grama putera, 40 grama brašna i 500 ml mleka. I sada to mešate dok vam se ne dopadne gustina koju ste dobili. Znači treba da bude nešto gušće, ali nemojte da se skroz zgusne, zato što ovo povrće iz rerne posle pola sata sam izvadila i to sad ide u neku vatrostalnu činiju. Sada bilo bi bolje da je ova vatrostalna činija bila plića, te da nije bilo ovako u visinu nego u širinu ovo povrće, tipa da mi je bio kao neki pleh, samo neki dublji pleh. I kad sam ja to rasporedila povrće, stavila sam preliv preko, lepo ga samo razmazala i odozgo ide neki rendani tvrdi sir. Ja sam koristila mozzarelu po originalnom receptu oko 100 grama, ja sam možda imala 150 jer mi je ova kesa već bila otvorena. I to sada dalje ide u zagrijanu rernu na 200 stepeni. Ja sam smanjila na nekih 180 da bi se što duže pekao krompir i bilo je potrebno oko sat i nešto vremena da vam se krompir do kraja ispeče. Dozgo sam stavila peršun i sad kad sam ja ovo isekla nisam mogla da čekam, te prvo parče nisam mogla lepo da izvadim jer mi se raspalo, ali zato je drugo bilo savršeno kad sam sačekala nekih 10 minuta. Zaista je predivno, probajte. A pišite mi u komentarima šta mislite o mojim videima i šta dalje da vam snimam. Ljubim vas sve puno!